Svaki početak fudbalske sezone je težak i neizvestan, jer posle pripremnog perioda nije u potpunosti jasno koliko je ekipa spremna i uigrana. Pogotovo sada, u Vojvodini, kada je bilo mnogo promjena u sastavu, a stigao je i novi stručni štab. Novosadjani su odigrali 4 kontrolne utakmice i sve pobedili, ali to nije garancija i za uspeh u prvoj zvaničnoj utakmici u Superligi. Kao domaćini u Bačkoj Palanci dočekat će Maču i Šapca, koja će pokušati da iskoristi situaciju što se utakmica neće igrati u Novom Sadu. Ali mislim da neće izostati podrška naših navijača u Bačkoj Palanci, jer je to blizu. Naravno i tamo će biti lijep ambijent, ali najbitnije od svega da to prvo kolo maksimalno uđemo u utakmicu i uzmemo 3 boda. Sigurno da je hendikep kada ne igraš kući, ali ja opet kažem, mi moramo da krenemo da sa pobedom i da pobeđujemo, jer mi imamo cilj da izađemo u Evropu i to je to, igrali kući ili na strani, mi nemamo pravo na grešku. Nenad Lalatović kao šef stručnog štaba predvodio je Vojvodinu i pre nešto više od 2,5 godine. Navijačima je ostao u lepom sećanju kao uspešan trener. Pred utakmicu sa Mačom ističe značaj prve pobede u novom prvenstvu. Mi faktički i tu gostujemo, znači gostujemo ako smo u drugom kolu Kruševcu, i on prilikom bi pozvao sve naše navijače, bukvalno sve koji vole Vojvodinu, koji žele da Vojvodinu vrate u Evropu zajedno sa nama, da dođu što veće broje, da ispune stadion u Bačkoj, jer će nam biti preko potrebna njihova podrška da dođemo zajedno do pobjede, jer kažem još jedan puta, nismo imali puno vremena, nisam ja s njima 45 dana, ja sam s njima ovdje 15 dana tek, i jednostavno bez podrške naših navijača možemo teško doći do pobjede, sa njihovom podrškom možemo lakše doći do pobjede i svaki navijač koji voli našu Vojvodinu, njihovu Vojvodinu, nek dođe da nam pomogne, da dođemo zajedno do 3 boda. Susret prvog kola Super lige Vojvodina Mačva igraće se u subotu u Bačkoj Palanci na stadionu Slavko Maletin od 20 sati. Ulaz za gledalce je slobodan, ali sa ulaznicama koje se mogu podići na blagajnama stadiona Karađorđe u Novom Sadu i na stadionu u Bačkoj Palanci.